Ćao dobri čoveče! U ovom videu ćemo proći kroz sve aspekte planiranja, organizacije i nabavke hrane za one kojima je cilj da skinu kilograme bez opterećivanja brojanjem kalorija, glupim dijetama i principom sve ili ništa koji nikad ne radi na duže, veruj bratu, 15 godina sam u ovome. Ogromna vrednost, brate, sledi sada. Uz ovu jako dobru logistiku moram da napomenem da je u stvari pored skidanja kilograma u celoj priči sakriven jedan mnogo teži zadatak o kom niko ne razmišlja na početku, a to je održavanje rezultata. Sigurno znaš priču koju mnogi pričaju da kad hoće da smršaju samo izbace ugljene hidrate ili postanu vegani ili sve preseku pa jedu samo dobru hranu neko vreme. To su ljudi koji skoro uvek vrate kilograme, a često i premaše kilažu koju su imali zato što nemaju održiv režim, izbacuju cele grupe namirnica i onda tako željni kada dođu do nekog rezultata ili još češće ne dođu pa samo odustanu od te priče, provale se od klope i samo se još više upropaste. Za promenu kilaže i telesne kompozicije skoro uvek je neophodna promena identiteta. A to je ono što ja u stvari želim da ti ponudim u ovom videu kao i u celoj mojoj filozofiji. Dobri izbori, dobre navike i modeli ponašanja, oni znači identitet koji ima zdravo i fit telo koje zauvek ostaje tu, nikad ne odlazi, jel tako? U toku je jedna ozbiljna prilika za promenu identiteta i skidanje kilograma, a to je moj prolećni izazov. Nakon preko 1000 ljudi koji su prošli kroz moj Fast 5 program i skinuli od 5 do čak 13 kila za mjesec dana, ja pravim izazov u kome svi kreću od istog dana, za razliku od Fast 5 gde kako ko uplati može da krene. Dakle, 7. aprila svi kreću i tokom 30 dana svi prate iste smernice i zadatke i druže se u Viber grupi gde sam naravno i ja da dam podršku. Preko 1000 ljudi je dakle ostalo zadovoljno i promenjeno ovim programom, a ovog puta samo za ekipu od 7. aprila do 7. maja on je dostupan sa 60% popusta, a ko želi može da učestvuje u takmičenju za najbolju transformaciju. Prva nagrada 750 €. Prijava i informacije su na prvom linku u opisu ovog videa. A sada da se bacimo logistikom za mršavljenje. Ovo plus prolećni izazov jednako je ti si doktor, burazer. Pre svega u svakom slučaju planiranje unapred. Moraš da imaš ideju šta ćeš otprilike da jedeš sledećih dana. Ako koristiš mozak da bi napravio izbore u hrani, a to ne radi gladan stomak, odmah imaš mnogo bolje šanse za uspeh. Svako ima bar neki svoj deo dana u konstanti koji je predvidiv i ja upravo kažem da na tome treba bazirati organizaciju. Svim našim online klijentima na Smart Coach platformi ja uvek kažem da među prvim koracima treba da probaju da ustanu malo ranije i da spreme sebi doručak i još jedan obrok. To, na primjer, znači u nedeljnoj nabavci treba da imaš nekih 3, 4, 5 jaja dnevno, puta 6 ili 7 dana, 6-7 porcija povrća, eventualno još nešto uz to i rešio si jedan obrok za svaki dan. To je manje više 33%. Ako uz to svaki put sebi ispržiš i neki komad mesa ili pljeskavicu od čiste junetine, recimo, dodaš tome malo povrća, možda isto što je bilo za doručak, eventualno neke ugljene hidrate ako treba, eto rešena 2 obroka za svaki dan, ostao je samo još jedan. A samo si ustao malo ranije ili čak nisi, malo si promislio šta da nabaviš od hrane i malo si se iscimao. Ili nisi. Svemu u ovome, naravno, uvek može da se doda i neki odlazak u restoran, menzu ili šta je usput, ali nije loše i to planirati. Ja uvek pričam da je nenormalno važno imati na svesti samo da svi koji zarađuju od pravljenja i prodavanja hrane moraju da biraju najjeftinije sirovine, koje su tehnički ispravne naravno, a da će svako za sebe naravno da bira najkvalitetnije, najsvežije i da će da koristi najbolja ulja za pripremu, začinjavanje i tako dalje, iako se to možda ni ne provali na ukusu. Da ne pričamo o raznim dodavanjima, osvežavanjima hrane, održavanjima, da bude upotrebljivo i tako dalje, da me ne zamrze ugostitelji. Ovo je još uvek nivo informacija koji dozvoljava da oni sad klimnu glavom i kao idemo dalje. Još jedna dobra stvar u vezi planiranja je to što možeš da planiraš i da se nagradiš, da odeš dakle u restoran, da jedeš brzu hranu, a i da sprečiš da se to dešava prečesto. Dakle, planiranje. Prosečan klijent moje Smart Coach platforme koji radi recimo do 5, on ustane ujutru, napravi sebi jaja, dok to radi, peče meso koje se sa istim povrćem kao i za doručak, recimo, stavlja u staklenu posudu i onda čeka pravi trenutak, a treći obrok se najčešće dešava oko 6-7 kada se vrati sa posla i sa treninga i to je to. Uz naravno eventualni šejk posle treninga i eto, naš klijent je uneo sve što mu treba u toku dana i taman kada dođu oni kritični sati niže svesti uveče, on zna pojeo sam sve što mi treba.
Sad kad sam izgovorio to sve što mu treba, to je stvarno jedna dobra stvar planiranja, uneseš sve što je tvom telu zaista potrebno i onda kada razmišljaš o hrani, kažeš sebi da je svaka želja za hranom u nastavku ili navika, ili nervoza, ili nešto slično. I onda popiješ vodu ili čaj i ideš dalje, ne pojedeš uvek nešto što će da ti premaši kalorijski unos. Još jedna dobra strana dobre organizacije i plana je to što možeš da jedeš u isto vreme u toku dana svoje obroke. Naše telo ima unutrašnji sat kome jako prija da je spavanje i jedenje u isto vreme i on tako podešava hormone da rade optimalno. Nema dakle bolje stvari. Dodatak tome je i taj jako potreban deo dana bez hrane kada sistem za varenje može da odmori, da dobro obradi hranu koju ima i da pusti hormone da dobro rade. U današnjem svetu ljudi sve vreme nešto grickaju, sve vreme piju kalorije i želudac i creva sve vreme iznova pokreću taj proces obrade hrane. U mom Fast 5 programu, kao i izazovu o kom sam pričao, ista je logistika potpuno. Jedna od prvih stvari koje uvodimo prvih dana je taj prozor vremena za jelo, intermittent fasting, koji je stvarno super za ceo sistem prerade hrane, dakle može da odmori, ali i jako dobra osnova za kalorijski deficit. Ti planiraš da uneseš sve što ti treba u tom delu dana kada jedeš, a onda se podesiš da ne jedeš baš u onom delu dana koji ti pravi problem, dakle to je najčešće uveče. Za većinu je to uveče uz TV i obroci u celom tom delu dana kada jedeš treba da budu konkretni, treba da budu obilni i onda jednostavno nema greške, a i do svesti ne može da dođe kao ej, fali mi hrana. Ne fali ti, planirao si da jedeš šta treba. Sada malo o toj nabavci, idemo do tablasa. Prvo, naravno, krećemo od proteina za našu nabavku, zato što treba da gradimo obroke oko izvora proteina i to su obroci koji u suštini ne samo što će da nam pomognu da smršamo, nego što će da nam pomognu i da jedemo zdravo, da gradimo mišiće, tako se grade zdravi obroci. Dakle, pre svega, ja svim klijentima volim da pričam mlevena junetina. Treba da bude osnov svega, uzmeš i napraviš pakete od 400-500 grama, staviš u one kesice, zamrzneš i onda samo vadiš prema potrebi. A potreba se utvrđuje tako što imaš neki okvirni plan. Dakle, super fora da ovo uvek imaš i sad možeš da imaš i neku organsku junetinu, neku fancy, a možeš da imaš i običnu junetinu, što je sasvim u redu, sameljiš juneći but i onda mu dodaješ razne stvari. U zadnje vreme smo u klipovima pravili klopu, tako da neću mnogo da pričam o tome. Još jedna dobra stvar, ramstek, biftek, neki komad mesa koji ćeš samo da ispržiš onako sa svih strana pomalo, samo da uhvati koricu, da zatvori meso i onda da staviš 10-15 minuta još u rernu na 200 stepeni. Meni je to bukvalno stalna rutina i to meso mogu da sečem onako kao suhomesnato, mogu da seckam pa da stavljam u neku tortilju i tako dalje. U svakom slučaju super opcija i može da traje 7 dana u frižideru, što je baš strava. Dakle, uvijek imaš neku opciju dobrih proteina. Osim toga, ja ne volim nešto ovu piletinu industrijsku sada i to previše je ušla industrija u to, previše hemije ima, ali ukoliko možeš da nabaviš piletinu ili ćuretinu, belo meso ili batak, to je super stvar. Pored toga, naravno, ok, imati neki svinjski file, neki svinjski vrat i tako, i naravno, jaja, brate, jaja treba imati i malo pre sam pričao otprilike u nekoj nedeljnoj nabavci, broj dana puta broj jaja koji jedeš i to je to. Osim toga, naravno, tu nam je whey protein koji pomaže, tu nam je eventualno neka čokoladica proteinska koja može da pomogne, a ne mora. U svakom slučaju dobro je imati to da bi u nekom trenutku, kada bi možda posrnuo, uzeo tu proteinsku čokoladicu i bio dobar. Od masti, pre svega tu su nam ulja za pravljenje. Ja pre svega koristim mangulicu. Sjećaš se, to sam pričao u prethodna 2 klipa. Mangulica je svinja sa manirima. Svinja koja je nešto bolje stvari birala i meni taj ukus koji daje mast od mangulice baš prija, gotivan. Uvijek imam slaninicu koja služi uglavnom za doručak, jel tako, da prvo stavim slaninicu pa preko toga jaja. Avokado, osim što to sad jede moja ćerka, volim i ja da pojedem avokado, pogotovo za doručak. Od ugljenih hidrata, tu barem ja uvek imam dosta toga, ali naravno to treba opet nabavljati prema nekom okvirnom planu sa potrebama i ne treba izbacivati ugljene hidrate. Nećemo dakle da izbacujemo cele grupe namirnica. Dakle, imamo krompir, imamo batat, imamo pirinač, ovsene. Ja volim da imam tortilje. Naravno, sve ovo treba organizovati da toga ne bude previše, ali opet kažem, ukoliko biramo celu hranu u prirodnom obliku, ok da dodamo po neku tortilju i da nam to bude neki mali izlet, onih 10-20
20% situacija, to je sasvim u redu. Uz to, naravno, ovde sam među ugljene hidrate stavio i sveže povrće. Tu treba birati sezonsko, treba birati nešto lepo, nešto što je onako uživanje i što je raznovrsno, naravno šareno svih boja, i uz to treba imati smrznute opcije u zamrzivaču. Dakle, u svakom trenutku kada nemaš neku drugu opciju, dobro je da izvadiš neku carsku mešavinu, da je odmrzneš i da možeš da jedeš, ili da imaš neki brokoli, ili neki grašak, ili neki, ne znam, šargarepu i ostalo. Super je, dakle, imati smrznuto povrće i pored toga voće. Ja ne insistiram kod mojih klijenata na voću, zato što prosto mislim da dosta vlakana, vitamina, minerala može da se unese iz povrća, ali opet ko ima dobro voće, ko voli voće, treba da ga jede. Ja stalno jedem jabuke, jedem crvene pomoranđe, mandarine u ovim trenucima, banane rokam i tako dalje. To je sasvim u redu, ali eto neke okvirne nabavke zdrave hrane koju bih ja sada za sebe napravio, ili za sebe recimo da imam nekih 5 do 10 kg viška, sasvim bi mi bilo u redu da se ovako hranim uglavnom. Screenshotuj ako želiš. Sad recepti. Što se recepata tiče, ja predlažem da uvek bude sveže ili blago kuvano ili pareno povrće, meso takođe što manje uprženo, što manje ubijeno i ostale stvari jednostavno spremljene, single ingredient stvari. Dakle, nema mnogo kombinovanja. Niko nije smršao od recepata gde stavljaš nekih 15 sastojaka pa ga obrađuješ, pa ga začinjavaš, pa ovako onako, nego zato što je jeo jednostavno, zato što je jeo prosto da se spremi i zato što je to održivo. I sad dolazimo do dela gde moram da te zamolim da ne deliš hranu na dobru i lošu. To je najlakši put ka nekom neodrživom režimu. Uvek treba da znaš šta je dobro za tebe i uvek treba da biraš celu hranu u što prirodnijem obliku, i to u barem 80, ajde da kažem do 90% situacija, i uvek treba da ostaviš sebi 10% prostora za ono što voliš i ono u čemu uživaš. To je održiva priča. I za kraj ove cele pametne i održive priče, samo da te zamolim da ovu celu foru sa promenom identiteta shvatiš ozbiljno i da kada jedeš, samo jedeš. Dakle, nemoj da drndaš telefon, nemoj s nogu, nemoj da ti to bude poslednja stvar koja samo služi da preživiš dan, nego se umiri, žvaći dobro hranu, malo prošetaj posle obroka, da uspostaviš dobar odnos sa hranom, da se to negde resetuje kod tebe i onda će sve da ide kako treba. Onda opet možeš da žuriš i da jedeš, ali bit će dobro. Eto ga, brate, toliko od ovog videa. Link za prolećni izazov ti je odmah ispod ovde. Ako si promašio taj termin, prvi link te opet vodi na Fast 5 program, koji u tom slučaju košta nešto više, ali ti nudi nešto više fleksibilnosti, zato što možeš da kreneš kad hoćeš, a ne samo od 7.4. do 7.5. U svakom slučaju, tu je dole sva čarolija, a ova čarolija koju smo bacili ovde je isto jako važna i na duže staze može da ti da nešto održivo i nešto što kad stigneš do rezultata, rezultati ostaju tu. Sjeti se na početku videa šta sam rekao, svi koji žele da smršaju, a dugo im to ne uspeva, oni su u fazonu samo da stignem dotle i car sam. Ne, brate, tad ide mnogo teži zadatak, a to je da se održiš na tim rezultatima i u stvari o svemu tome ja i pričam u svim ovim videima. Aj, čao i srećno!